odazivu i učešću u ime Kulturnog centra Čukarica i u svoje lično ime. Posebno zato što ste podržali naš projekat Moje nasleđe, kao i naš program Čitalačku značku, a pre svega na vašoj istrajnosti, upornosti, zalaganju i promociji čitalačkih vrednosti. Zbog nastale situacije odlučili smo da na ovaj način obeležimo Dan slovenske pismenosti i kulture i sve naše pratioce posvetimo na ovaj značajan datum. Na naše posvetitelje Ćirila i Metodija, koji su imali veoma značajnu prilogu u širenju pismenosti slovenskih naroda. U to ime danas će nam se pridružiti osnovne škole sa Čukarice, osnovna škola Stefan Dečanski, osnovna škola Ujedinjene nacije i osnovna škola Dositej Obradović, kao i predstavnici srpskih dopunskih škola koji danas predstavljaju 2 regiona u Francuskoj, predstavnici Blaženka Trivunčić i Marija Priuzović. Hvala vam puno i dobrodošli. Sada na samom početku želela bih da vas obavestim da ćemo sada pustiti našu prezentaciju Čitalačka značka, koja je realizovana u Kulturnom centru u saradnji sa osnovnim školama sa Čukarice tokom 2019. i 2020. godine. Znači, u toku našeg razgovora imat ćete priliku da pogledate prezentaciju. Da li vidite? Da li vidite prezentaciju? Vidimo. Evo ovako, Centar Čukarica je u saradnji sa osnovnim školama sa Čukarice uspješno realizovao projekt Moje nasleđe, kojeg je i program Čitalačka značka. Održano je 20 i više radionica koje su bile veoma posvećene, zanimljive i edukativne, što možete videti iz priložene prezentacije. Naši gosti su bili poznati pisci, književnici, izdavači, profesori, dramski umetnici. Tako da deca, interesovanje je bilo obostrano i što se tiče naših gostiju i što se tiče naših posetilaca. Sada u okviru projekta Moje nasleđe Kulturni centar Čukarica promoviše iskonske vrednosti, negovanje, čuvanje jezika, kulture, govora, pisma i ćirilice. Nizom aktivnosti tokom godine mi obeležavamo značajne datume, sve datume koji su vezani za govor, jezik i naše zajedno sa našim saradnicima. Posebno ističemo važne datume kao što su godina rođenja Vuka Stefanovića Karadžića, Dan prosvetnih radnika, Dositejevi dani na Dositejevom putu, Dan slovenske pismenosti i kulture. Evo, možete vidjeti, ovo je dodela svečanih zahvalnica, knjiga, bedževa na kraju našim vrednim učesnicima Čitalačke značke, koji su tokom godine vredno radili i ilustrovali svoja dela. Ovo su naši čitalački dnevnici. Bilo je jako lepih radova, pohvaljenih. Tako ćemo i ove godine, samo što ćemo na drugačiji način obeležiti Dan slovenske pismenosti, upravo ono što sam prethodno rekla zbog novonastale situacije. Deca će ove godine svoje radove ostavljati kod svojih bibliotekara u svojim školama, koji će nama to posle proslediti ili putem Vibera ili maila i do kraja juna bit će obavešteni koji su radovi pohvaljeni i nagrađeni. Žalim.
Ovo smo obeležili Dan prosvetnih radnika, učenici osnovne škole Josip Pančić su napravili sa svojim bibliotekarima i nastavnicima srpskog jezika i književnosti predstavu John People Duško Radović. I ove godine je bilo to vezano za Duška Radovića, Dani Duška Radovića, to je predstava Kapetan John Peoplepox, kao i izložba o Dušku Radoviću u saradnji sa bibliotekom grada Beograda. Je bilo jako posećena i veoma slična. Evo vidite, radionice, narodne umotvorine i bajke, moje selo, moje nasleđe, permanentno obrazovanje, to je bila radionica za nastavnike. Nadam se da ćemo nastaviti tako, ako ne i još bolje. Posebno rekla sam danas koji su naši, ko će nam se pridružiti, ko su naši gosti i saradnici, a posebno na zadovoljstvo predstavlja umrežavanje i učešće srpskih dopunskih škola na istom projektu sa istom misijom čuvanja i negovanja jezika, kulture, govora, čitanja i pisanja. Na tom putu smo i danas. Zato želim da vam predstavim Violetu Đorđević, bibliotekara Biblioteke grada Beograda, koja je danas, kao i prošle godine, u ulozi književnog kritičara. Ona će vas budno pratiti i slušati vaše izlaganje pročitanih dela i pogledati vaše ilustracije ukoliko ih neko prikaže. Violeta, izvolite, možete da se predstavite. Evo, tu sam. Dobar dan svima. Ja se vidimo? Halo? Vidimo se. Da, vidimo. Dobro. Milena, zahvaljujem ukratnom poverenju i to što imam priliku, evo, po drugi put da se družim pre svega sa decom, sa bibliotekarima, učiteljima, a eto, prošle godine smo imali jedno fantastično zaista druženje u Kulturnom centru Čukarica, ove godine ovako, ali eto, nadam se da ću biti dalje deo ove izuzetne. Samo bih želela još kažem da sam u ulozi kritičara, a ja bih rekla jednog književnog drugara, pošto kritičar nekako zvuči mnogo strogo. Tako da, eto, ja ću ovde biti prosto u ulozi, slušat ću deca šta govore, slušat ću njihove utiske o pročitanim knjigama i eto dati svoj komentar. Više bih to nazvala jednim lepim razgovorom. Dobro, Violeta, hvala. Sada ćemo početi sa predstavljanjem. Prva škola koja će nam se danas predstaviti je osnovna škola Stefan Dečanski i pozivam bibliotekarku Roksandu da nam se pridruži zajedno sa svojim učesnicima čitalačke značke i predstave svoj rad. Izvolite. Pozdrav svima od knjigoljubaca iz škole Stefan Dečanski. Ne znam da li me vidite. Vidimo, čujemo. Mi volimo da čitamo i da razgovaramo o pročitanim knjigama i da svoje utiske o omiljenim knjigama podelimo sa drugarima. Znamo da književni likovi i stihovi, priče i romani mogu da oduvaju brige i samoću, uvećaju naše znanje i mudrost, da nam daju novu mudrost da pobedimo svaku teškoću, a proteklih nedelja i na ovom sastanku ovako online, kako se kaže, otkrivamo i kako nam čitanje pomaže da se zbližimo i povežemo sa onima koji nisu pored nas. Čitalačka radost se brzo širi i mi ove godine imamo nove učesnike čitalačke značke, neke od njih ćete danas čuti. Rekla bih i da da smo na prvi pogled zavolili čitalačku značku, da je to program koji ukazuje na ono što je najbitnije, znači nema nekih dodatnih opterećenja za učenike. Znači naglasak je na onom što na samom čitanju i na razmeni utisaka o pročitanom, da je program pratio niz modernih interaktivnih radionica koje su učenicima otkrivale književna dela i pomagala im da ih zavole i da ih bolje razumeju.
Sada ćemo čuti Sofiju koja je učesnik ove godine prvi put. U čitalačkoj znački je inače veliki knjigoljubac, pa bih voljela da nam kaže kako se njoj svidela čitalačka značka i koja je knjiga od onih koje je pročitala ove godine joj se najviše dopala. Sofija, da li nas čuješ? Da, Sofija, se čujemo. Da li može da se uključi Sofija Jovanović? Sofija, ona se mutirala samu sebe. Sofija, ne čuje se zvuk, mutirala je, mora da se uključi. Evo sad ćemo da... Sofija, se čujemo? Da. Možeš li da nam se predstaviš? Ja sam Sofija Jovanović. Dobar dan, Sofija. Zdravo, Sofija, ne znam da li si čula, ja sam rekla da si ti ove godine prvi put učesnik u čitalačkoj znački, da si inače veliki knjigoljubac i da nam kažeš svoje utiske o tome kako ti se sviđa čitalačka značka i koje knjige si pročitala, koja knjiga ti se najviše dopala? Čitalačka značka mi se jako dopala. Pročitala sam knjigu Bambi, Čika Fjodor Pas i mačak i Doživljaj mačka Toše. Od tih knjiga najviše mi se dopala knjiga Čika Fjodor Pas i mačak. Odlično. Da li bi mogla nešto da nam kažeš o toj knjizi? Pa ta knjiga je jako lepa i poučna. Sviđa mi se zato što svi mogu da se pronađu u nekom delu te knjige i mogu nešto da nauče kad pročitaju. Dobro, a koje je to mesto u knjizi koje ti je bilo najzanimljivije ili najlepše? Ono kako mi kažemo, koje bi voljela da pročitaš svojim drugarima? Najzanimljivije mesto u toj knjizi mi je bilo kada su Čika Fjodor i njegov pas i mačak tražili svoju kuću. Dobro. A koji ti je lik najzanimljiviji u knjizi? Ja te nisam čula, nadam se da su ostali učesnici čuli Sofiju. Omiljeni lik u toj knjizi mi je Čika Fjodor. Dobro, šta bi mogla da nam kažeš o njemu? Za one koji možda nisu pročitali ovu knjigu, da im malo približiš. On je bio dobar, bio je pametan, bio je vredan, strpljiv i pun ljubavi za svoje životinje. Je li ima neka epizoda koja ti se posebno, onako koja ti je ostala u pamćenju o Čika Fjodoru? Pa, na primer, kada je krenuo u selo i kada je bio u autobusu sa svojim mačkom. A šta bi još mogla da nam kažeš o toj knjizi? Je li imaš možda tu dnevnik čitanja da pokažeš drugarima? Lepo bi bilo da vidimo tvoje ilustracije, tvoj čitalački dnevnik. Evo. Ona je tu knjigu pročitala i donela u biblioteku još u novembru i sama knjiga je vrlo zanimljiva, odnosno taj neki rokovnik u kojem ona piše svoje prikaze. Možeš da nam pokažeš i korice. Evo. Da, lepo je da su uspeli da nađu takvu knjigu, takav rokovnik i ti si pisala tu svoje prikaze, je li tako? Jel želiš još nešto da nam kažeš o toj knjizi za one koji nisu čitali možda ove godine Čika Fjodora? Pa, samo želim da kažem da bi bilo jako lepo da svi pročitaju tu knjigu, jer evo to opet, svi su se sigurno nekada osjećali kao Čika Fjodor, pa bi zato trebali da je pročitaju. Dobro, hvala ti. Hvala. Jel možemo da čujemo Sofiju Spasojević? Sofija, se čujemo?
Sofija. Nije nam tu Sofija. Ili nas ne čuje. Nismo videli ga sekund. Možemo dalje. Dobro, onda ćemo da čujemo Petru. Petra je učestvovala i prošle godine i to je njen dnevnik bio među pohvaljenim. I volela bih da čujemo koja knjiga se njoj svidela ove godine i koju bi volela da nam preporuči. Izvoli, Petra. Petro, zdravo. Inače, moram da kažem da mi je vrlo drago da se družim sa svima vama i da vidim svoje učenike koje nisam videla. Neko dugo, pa. To je i bio cilj, da se povežemo i družimo, bar na ovaj način. Petro, zdravo. Da li nas čuješ? Čujem. Izvoli, možeš da počneš. Među svim mojim knjigama koje sam pročitala, najviše mi se svidjela knjiga Vini zvani Pum. I ta knjiga me je nekako baš, onako kad sam baš me obradovala, zato što tu je nekih izmišljenih likova. To mi je baš bilo zanimljivo. To vidiš da ima prijatelja u sebe. Šta si još spremila da nam kažeš o Winnie Poohu? Znači, za drugare koji nisu pročitali tu knjigu, koji ne znaju ništa, prvi put čuju naziv knjige, šta bi mogla da im kažeš? Pa mogla bi da im kažem da je Winnie zvani Pooh glavni lik. Koji neki voli med. Ove drugove, naravno. Iako nije... Ovdje jedno čujem. No, ne može drugačije. To je za njenog interesa. Ja ne znam da li čujete Petru, vi, ja nisam baš najbolje čula. Nisam ni ja. Da li čujem? Ni ja. Verovatno je loš internet. Ako, onda Čuli možemo... smo koji je njen omiljeni književni lik, to je najvažnije možda. Da, najvažnije. Ne čuješ, Petra? Da, ona čuje, ali ima nešto sa prekidi. Petro, jesi čula pitanje? Znači, koji je tvoj omiljeni književni lik? Moj omiljeni književni lik je Winnie zvani Pooh. Pa reci nam nešto o njemu. Kakav je Winnie? Lik je on je vrlo nestašan medvedić koji najviše na svijetu voli med i svoje druge. Nije baš pametan, vrlo... A kako izgleda Winnie? Malo ga opiši. Ko je u stvari Winnie zvani Pooh? Winnie zvani Pooh je medved. On je žute i ima crvenu majicu. Malo smo svi, ja mislim, ovako zbunjeni sa ovim načinom komunikacije. Sve je ovo jedna novina za sve nas, ali dobro, ipak se čujemo. Roxana, da ja se nadam da ste bar po neku reč od svega čuli, a Petra voli da čita i da svira violinu i želela je da vam odsvire jednu etidu. Izvolite. U znak pozdrava. Jel može, Petro? Naravno. Rekoš da čujemo, mi to sve reći.
Divno, odlično. Hvala. Hvala. Bravo. Divno je bilo videti vas i čuti, bili ste sjajni, a sada idemo dalje. Sledeće... Evo, samo bih ja dodala nešto, ako može. Naravno. Da. Vola bih da kažem da, evo, ja radim u Biblioteci grada Beograda u dečijem odeljenju i Fjodor Pasji Mačak je mnogo omiljeni književni lik. Inače, ova knjiga je idealna za decu negde od 2. do 5. razreda, pa moja topla preporuka da je pročitate. Još nešto na temi Winnie Pooha, budući da ja volim da se igram književnim junacima i da istražujem koliko to oni godina imaju. Pa evo, da ne bude sad pitanje, ovom prilikom ću samo prokomentarisati, iako Winnie Pooh deluje mali, kao jedan mali meda, on je zapravo jedan dekica, jer je ta knjiga prvi put objavljena 1926. godine. Tako da Winnie Pooh ima 94 godine. Eto. Tako, jedna zanimljivost vezana za ovog književnog junaka, koji je jedan i moj omiljeni književni junak širom sveta. I samo još jedna stvar za Čika Fjodora, u Rusiji postoji crtani film koji je veoma gledan. Edvard Uspenski je pisac i on je zapravo ne samo čitan, već i veoma gledan. Hvala Violeta, divno. Idemo dalje. Sledeća škola je Osnovna škola Ujedinjene nacije i bibliotekarka Emilija Padoski će nam se pridružiti i predstaviti svoje učesnike čitalačke značke. Emilija, izvolite. Hvala, dobar dan svima, da li me čujete? Čujemo. Čujemo se dobro. Evo, ja vam se javljam iz naše školske biblioteke i u ovoj školi takođe imamo mnogo ljubitelja književnosti, nisu ni mogli svi koji su hteli da učestvuju u ovoj radionici. Mi smo redovno pratili sve vaše radionice, učestvovali smo u njima i evo upravo učenici 6. razreda Lena i Nikola koji će vam se obratiti, oni su bili na jednoj od radionica. I dakle, svi ovde pratimo sam projekat Čitalačka značka i trudimo se da i sami učestvujemo u što više aktivnosti. Inače, svi učenici ove škole koji vole književnost dolaze u biblioteku kao jednu oazu inspiracije i odmor od nekakvih svakodnevnih briga, obaveza. Dolaze da pročitaju ne samo lektire, nego eto i po neku knjigu koju vole i vole da razgovaraju o pročitanom, naravno. Evo ovde iza mene, ako možete da vidite, mi smo Nacionalni dan knjige obeležili tako što su učenici donosili svoje omiljene citate. Neka učenici malo više govore. Najpre će vam se obratiti Emilija Ivanušić iz 4.5. odeljenja i ona će nam govoriti o svojoj omiljenoj knjizi. Dakle, Emilija, eto, mogla bi prvo da nam se predstaviš i da nam kažeš zašto si odabrala tu knjigu. Izvoli. Dobar dan, ja sam Emilija Ivanušić iz odeljenja 4.5. Ujedinjene nacije. Izabrala sam ovu knjigu jer mi je drugarica preporučila. Pošle pročitane knjige koja mi se veoma dopala, pogledala sam i film sa svojim mlađim bratom. Samo im reci naslov knjige, pošto nismo rekli. Pipi duga čarapa, Astrid Lindgren. Eto, dobro. Dobro, a šta ti se dopalo u toj knjizi posebno? Posebno mi se dopao njen glavni lik, to je Pipi, koja obožava životinje, veoma je društvena i je prilično jaka, mogu reći. Dobro, ona je tako prolazi kroz različite avanture. Da li ima možda neka avantura koja ti je bila posebno interesantna ili neki događaj koji bi izdvojila? Moj omiljen događaj je bio kad su otišli u cirkus, Pipi, Tom i Anika, naravno i s njenim majmunčetom, i kada je ona pobedila Snagatora kada je podigla tegove. Hvala ti. Dakle, tebi se dopada ona, pošto je jedna neobična devojčica koja tako lako savladala različite prepreke. Dobro, a da li možeš da nam počitaš neki citat, recimo, ako si izdvojila? Jesam. U Egiptu ljudi idu na treške i oni ne misle da je to čudno. U velikoj istočnoj zemlji ljudi lažu po ceo dan od 7 izjutra i tako dok ne zađe sunce. U Gvatemali ljudi kad ležu da spavaju, glavu stave gde trebaju noge, a noge gde glava. To je najbolji način spavanja jer možeš mrdati prstima.
Hvala, Emilija. Dobro, da li bih htjela možda još nešto da dodaš? Želim da dodam da mi se Pipi mnogo svidela kao junak i da sam je bi nekako pronašla i u sebi. Divno, to je lepo. Uglavnom zato i čitamo knjige, uvek se poistovetimo sa nekim književnim junakom ili sa nekim njegovim osobinama. A šta je to slično? Eto, šta si to pronašla u Pipi što je slično tebi? Da li ta neka hrabrost, radoznalost? Da, najviše ta njena hrabrost, radoznalost, to što voli da se druži sa svojim prijateljima i što obožava životinje. Dobro, hvala Emilija. Dobro, ništa, sada će nam se obratiti Nikola Milošević, odeljenje 601. I eto, htjela bih prvo i njega da pitam, on je učestvovao u radionici pozorišne čarolije, dakle, koordinator je bila pisac za decu Biljana Marković-Jevtić i oni su na jedan zanimljiv način dobili uloge i predstavili dramu Kapetan John Peoplefox. Pa eto, prvo da ga pitamo kako mu se dopala ta radionica. Nikola, da li nas slušaš? Samo da vidimo da li je tu. Nikola? Nikola Milošević pre jedno 10 minuta rekao kako ga izbacio Zoom. Na Viber je poslao poruku u grupu Čitalačka značka. Aha, ništa da mu kažemo da pošalje ponovo zahtev. Da, ponovo da pošalje zahtev. Evo, kaže da se priključio u video. Nikola, jeste čuli? Nikola, da li nas čuješ? Isključeno. To je Nikola Popović. Evo dok se Nikola ne uključi da ja postavim pitanje Emi, da li ona možda zna koliko Pipi ima godina? Ne znam tačno kad je knjiga izdata, a mogu proverim da nisam zapisala. Nije važno. Eto, volim da skrenem pažnju deci da prosto kada čitaju knjigu obrate pažnju malo i ko je napisao, kada je napisao, a reći ću da je Pipi u stvari jedna bakica, da ona ima negdje oko 75 godina jer je prvi put knjiga objavljena 1945. godine, davno. Tako da mnoge generacije uživaju u njenim avanturama. I evo da iskoristim da kažem deci da tokom razgovora mogu u chatu nam napišu koja je njihova omiljena knjiga, pa ćemo mi na kraju ovog našeg druženja imati jednu top knjigu 2020. kao rezultat ove čitalačke značke. Milena, je li to u redu? U redu, tako. Slažem se. Dobro, onda očekujemo vaše predloge. Da, uključenje, idemo. Emilija, da li je Nikola tu? Ako nije, sledeći učesnik neka se predstavi. Pa ćemo Nikolu naknadno pustiti. Dobro. Poštovana Mileta, samo da se zahvalim na komentaru. A evo, obratit ću vam se sada Lene Stefanović i ona je također učestvovala u istoj radionici, pa eto možemo prvo da čujemo njene utiske o radionici pozorišne čarolije, a onda će vam ona predstaviti svoju omiljenu knjigu. Leno, da li nas ti čuješ? Čujem vas. Dobar dan, ja sam Lena Stefanović, ja sam 601 u školi Ujedinjene nacije. Meni se svidela baš, mnogo mi se svidela zbog toga što su nam predstavili sve kako funkcioniše cijelo pozorište. Se sjećaš, bio je poseban naglasak na ulozi šaptača, je li tako? Da, koji kada zaboravi neko tekst, on mu pomogne da mu doda jer on uvek ima tekst kod sebe. Kada neki glumac da bi samo nastavili predstavu. I njegova uloga je veoma važna iako njega publika ne vidi, je li tako? Da, veoma. Da, i onda ste vi imali mogućnost da se svi nađete u tim ulogama tokom organizovanja jedne pozorišne predstave. Da. Dobro, Leno. Ništa, eto sada koji si ti knjigu odabrala da nam predstaviš i zašto ti je ona omiljena? Ja sam odabrala knjigu Kraljevi konj od Vesne Aleksić. To je u stvari zbirka priča, pošto kad sam čula da je ovo dan slovenske pismenosti, odlučila sam da dodam malo i mitologije. Takođe, meni se mnogo sviđa ova knjiga, ja sam za nju čula zato što su mi, u čitanci smo imali jedan deo, ali mene je zanimalo više i zato sam ja pročitala do kraja. Meni se najviše sviđa
mesec novembar, jer je to podeljeno mesecima. Svaki mesec ima svog gosta. Na primjer, za boginja Vesna je bila u aprilu. Meni se najviše sviđa, pošto sam ja rođena u novembru, mislim da je određeno, ja ću da vam pričam o Bogu Radgostu, pošto tada je dužna noć, počinje da bude duža noć nego dan, onda se što više ljudi druže i prave posela. To je bilo naravno u vreme starih Slovena. I pošto se oni druže, imali su tip željeni gosti i neželjeni gosti. Neželjeni gosti su bili i vukovi, jer su svi Sloveni strahovali od vukova zbog toga što su njima ovce značile život, jer su oni uglavnom se bavili zemljoradnjom i stočarstvom. I zbog toga njima su ovce značile sve i štuka takođe. Oni su, nijedna žena nije da radi rukama i ne bi trebali da se spominje na taj dan bilo šta, da ne sme da se uopšte spomenje reč vuk. Ako bi iko slučajno to rekao, onda bi se to zvalo da je nepomenik, ala i tako dalje. Dobro, Leno, a zašto voliš mitologiju? Da li bi mogla da nam kažeš? Šta ti je to zanimljivo u mitologiji? Pa zbog toga neki novi svet se uvek upozna i neka verovanja stara ljudi i to je meni zanimljivo zbog toga. Dobro, baš lepo i odabrala si mesec u kojem si rođena. Dobro. Da li bih htjela još nešto da dodaš, da kažeš? Pa eto, možda da... Da li bih preporučila drugima da pročitaju knjigu u celini, pošto je u čitanci samo odlomak, da li bih preporučila da pročitaju knjigu u celini? Itekako. Meni se mnogo sviđa ova knjiga i pogotovo taj novi svet, meni se uopšteno najviše sviđa i mitologija. Taj novi svet koji se upozna, to je meni neverovatno. Dobro, hvala ti. Ništa, eto da vidimo da li se Nikola Milošević uključio. Evo sad ćemo da pogledamo. Da li je Nikola tu? Mi ga ne vidimo. Ja sad samo ne znam. Kaže Nikola da ga je ponovo izbacio Zoom, nešto mu koči ili ne znam. Verovatno nema tehničke mogućnosti da se uključi. Ima 2-3 dece sa nazivima telefona s koji su se uključili, pa ne znam da li su oni. Izvinjavamo se, ako jeste, neka kažu. Ako je Nikola... Ima Huawei neki, da. Ako je Nikola rekao... Ako je Nikola rekao, verovatno nema tehničke mogućnosti, pa onda idemo dalje. Dobro, čekat ćemo ga i dalje, ali idemo... Da. Violeta? Ja bih zahvalila učenicima osnovne škole Ujedinjene nacije na ovako divnom prikazu i dodala još da za sve ljubitelje mitologije imamo dosta knjiga na temu grčke i rimske mitologije, ali malo na temu slovenske mitologije, a to je upravo ova knjiga koju je sada devojčica pročitala, pa evo za sve ljubitelje ovakve knjiga topla preporuka, znači Vesna Aleksić, knjiga Kaljavi konj. Hvala. Ja se zahvaljujem Osnovnoj školi Ujedinjene nacije na ovom lepom njihovom izlaganju i sada idemo dalje. Sljedeća škola koja će nam se predstaviti je Osnovna škola Dositej Obradović-Krunka, koju će predstaviti učiteljica Jelena Kamindžić, koja inače jako uspešno vodi literarnu sekciju u školi. Izvoli Jelena, predstavite nam se, se čujemo, vidimo. Vidimo se, hvala. Dobar dan svima, sve vas pozdravljam, želim dobro zdravlje, sreću i lepo raspoloženje. Hvala pedagogu Danijeli koja me uvek obavesti i mene i našu malu školu o svim aktivnostima i dešavanjima, a posebno poštovanje Mileni Mitrović, urednici programa što je i ove godine usled brojnih otežavajućih okolnosti našla način da nas spoji i poveže kako bismo obeležili Dan slovenske pismenosti.
Znači, osnovna škola Dositej Obradović je mala škola, ali uvek ima zapažene rezultate u svim sferama i manifestacijama, što je vrlo važno istaći da deca rado i voljno učestvuju kako u školskim, tako i vanškolskim aktivnostima. U dečjoj manifestaciji Čalačka značka uzeli smo učešće i prošle godine. Učesnici, to jest akterove koji će nam se danas predstaviti su Nikola Đurkić sa pesmom Marko Kraljević i Beko Stadin, Filip Varničić Doživljaj mačka Koše i učenik Nikola Popović koji je sam napisao pesmu Septembar u mom kraju. Da li su moji učenici na vezi? Se čujemo? Odlično, važi. Hvala. Molim moju decu da nam se predstave. Jel možemo Nikola Popović? Nikola Đurkić, izvinjavam se. Dobar dan, zovem se Nikola Đurkić. Pohađam osnovnu školu Dositej Obradović iz Umke. Razred sam treći jedan kod najbolje učiteljice Jelena Mirić. Voli Nikola, koju pesmu si izabrao? Je li ovo... Predstavit ću vam se sa narodnom epskom pesmom iz ciklusa Kraljevića Marka. Koja se zove kako, Nikola? Marko Kraljević i Beg Kostadin. Dobro. Inače, tu pesmu mi smo učili celu napamet. Deca su je učila neko po jedan deo. Nikola je naučio celu, ali izvoli svoj podsjetnik koji si već uradio, slobodno možeš da pročitaš i da nam se predstaviš. Izvoli, Nikola. Oni jašu do dva pobratima, Beg Kostadin i Kraljević Marko. Beg Kostadin bešedio Marko. Pobratime Kraljeviću Marko, da ti meni o jeseni dođeš, o jeseni, od Mitrovu danku, a o mome krsnome imenu, pa da vidiš časti i poštenje, a i lepa, brate, dočekanje. Gospodske đakonije redom. Kaži mi, zašto si izabrao baš tu pesmu? Šta te motivisalo? Izabrao sam ovu pesmu za predstavljanje, jer za mene Kraljević Marko predstavlja humanog čoveka i junaka. Dobro. A na strani koga je Marko Kraljević? Na strani roditelja. I predstavnik inače sirotinje. A šta ne odobrava Marko Kraljević? Pa... Ne odobrava? Što mu nisu otac i majka došli? Što ih je malo i... Nataše. Dobro. A kaži mi, Nikola, u koju podelu spada ova pesma Marko Kraljević? Kako ih je Vuk Stefanović Karadžić okarakterisao? Sjeti se, znaš? Rekli smo epske ili junačke ili muške i postojale su lirske, emotivne. Tako je. Hvala, Nikola. Molim Filipa Varničića da se predstavi. Jel se čujemo, Filipe? Dobro. Dobar dan, Filipe. Izvoli. Dobar dan, ja sam Filip Varničić, učenik sam 3.1 kod najbolje učiteljice Jelene Tamindžić. Pohađam osnovnu školu Dositej Obradović Umka. Volim da čitam, pišem i crtam. Znaš vam opisati omiljeni lik iz knjige Doživljaja mačka Koše, književno delo Branka Ćopića. U ovoj knjizi motivisao lik Mačak Toša jer je pametan, snalažljiv, mudar, domišljen i na kraju je pokazao da je i dobar prijatelj. On je uspeo da se iz svakih situacija izbavi uz pomoć
svojih prijatelja. Branko Ćapić je to slikovito opisao kako su životinje sklopile savez i postali prijatelji, kao i u realnom životu. Hvala. Hvala, dobro. Možeš i da mi pokažeš šta si ilustrovao, kako to izgleda? Odlično, važi. Filip je inače dobar drug, lepo crta, lepo piše, višegodišnji član literarne sekcije. Da li može, izvinjavam se, Nikola Đurkić, da li možeš da nam pokažeš kako si ti to predstavio i ilustrovao na kreativan način svoju pesmu Marko Kraljević i Bek Kostadin? Ovo je maleni prethodnik. Zaboravila sam malo pre. Možemo da vidimo, nije kažem. Podigni da vidimo. Malo. Odlično. Divno, maštovito, kreativno, hvala. Važi, pozivam Nikolu Popovića. Da li je tu Nikola, jel se čujemo? Je Nikola. Odlično. Nikola inače piše pesme. Reći, ovaj put predstavit će se sa pesmom Septembar u mom kraju, a posle će nam reći šta sve njega inspiriše i motiviše da bi pisao pesme. Izvoli, Nikola. Dobar dan, ja se zovem Nikola Popović, učenik sam osnovne škole Dositej Obradović na Umci. Idem kod najbolje učiteljice Jelena Tamidžić, volim da pišem pesme, i danas ću vam izrecitovati jednu pesmu koja se zove Septembar u Umci. Septembar nam je došao, avgust nam je prošao. Sprema se jesen rana, bit će zrelih plodova, bit će kišnih dana. Deda je pekao rakiju, sprema se da bere grožđe, imat ćemo lepog vina, slava kad nam dođe. Baki i mame spremaju zimnicu, očevi naši ogreb za kućicu, da deci bude toplo, dok uče svoju školu, dok pišu svoje zadatke i uče lekciju novu. Jesen je diva, među godišnjim dobima, bakrena i živa, među listovima i ponekad siva na svim krovovima. Bravo. Hvala, Nikola je također dobar učenik, dobar drug i mi se vrlo rado, ajde kaži mi prvo šta je inspiracija za tvoje pesme, pa ćemo onda reći drugi deo. Pa to me inspiriše sport, okolina, društvo, priroda, kraj, porodica i tako dalje. Porodica, tako je. Inače, mi se vrlo često odazivamo, pošto u Umci postoje i starački domovi i mi vrlo često na zahtev starijih sugrađanina idemo i pokušamo na trenutak da im ulepšamo starost, a inače teša i deca tada svoje pesme i daju svoj mali doprinos. Ništiko, Violeta, Milena, hoćete vi nešto da postavite ovim divnim momcima nešto? Meni je bilo uživanje da čujem kako učenici oslovljavaju svoju učiteljicu. Najbolja učiteljica Jelena Tamidžić. Ima li nešto lepše? Najveća nagrada, a divna su i deca i roditelji zaista. Da, i još bih volila da dodam kako knjige imaju čarobnu moć da nas odvedu u budućnost, ali vrate u prošlost. Marko Kraljević je živeo pre 6 vekova, pre 600 godina, a evo mi danas, današnje generacije čitaju o njemu i uživaju u njegovim avanturama, sve zahvaljujući knjigama. Tako je, tako je. Hvala Violeta, hvala svima, mnogo dobre sreće u životu i radu, toliko od nas. Hvala i vama na tim prikazima. Hvala dragim učesnicima, bili ste divni. Idemo dalje. Hvala. Sada želim da pozovem naše drage koordinatorke Mariju Prajzović i Blaženku Trivunčić iz Francuske, koji danas žele da predstave 2 regiona u Francuskoj sa svojim predstavnicima. Izvolite. Blaženka, vidimo se, čujemo se. Izvolite. Čujemo se. Ja vam se zahvaljujem na pozivu i na ovom divnom današnjem druženju.
lepim povodom i nadam se da je samo ovo početak naše saradnje i da ćemo videti od septembra da se dogovaramo i da povezujemo decu i da uživamo u ovakvim divnim obrazovnim aktivnostima. Hvala, evo dajem reč devojčici. Dobar dan, ja se zovem Una Tričić, imam 13 godina i idem u 7. razred. Ja ću vam predstaviti knjigu Sve moje gluposti Gradimira Stojkovića. Glavni lik je Bogdanka Petrović, moja vršnjakinja. Dobila nadimak štetočina koji je posle skraćena Štele. Njen san je da režira filmove, ali njen život se promeni i postane brolovac. U knjizi je opisan deo puberteta jedne 13-godišnje devojčice. Prepričane su njene ljubavne priče i tegobe, iskustva iz mladosti njenog tate, kao i sve njene gluposti. Uz ovu knjigu sam se baš slatko nasmejala i često sam se smijala na glas, pa me mama pitala šta se dešava. A evo, ja sam izdvojila jedan mali deo koji je vrlo dobro. RBT. Oglasio se po običaju čim je zatvorio vrata za sobom naš ljubljeni Srbin Kraka, što je u prevodu značilo redar, briši tablu. NS. Potrudila sam se da budem na njegovoj talasnoj dužini, jer sam grešni redar bila ja. Kraka je zastao ispred table, što nikada do sada nije učinio. Put od vrata do katedre prelazio je bez zaustavljanja i bez reči. Molim? NS. Ponovila sam svoju duhovitost uz tumačenje. To znači nema sunđera, nastavniče. Razred se valja od smeha, a Kraka je otvorio dnevnik pa mi ulepšao dan. Bogdanka Petrović, razmišljao je na glas, prateći upisivanje mog popularnog imena i prezimena. Redar po dužnosti ne ispunjava dužnost. Tako. Naravno, završnica se odigrala ispred mog razrednog Batmana. Pa zbog čega Bogdanka trudio se da me strogo gleda, a baš je bio meden. Tada praviš probleme. Kraje školske godine je tu. Da li ja treba da te kažnjavam? Ne razredni. Znaš kakav je kolega? Znam razredni. Kod njega je na času važno jedno, a to su dve stvari. Red, rad i disciplina. Hvala. Hvala. Divno. Da li bi neki komentar sada dala na ovo izlaganje? Divno, koje smo imali priliku da čujemo. Drago mi je da deca čitaju, da ne posuju. Drago mi je da vidim našu dijasporu kako se nama priključuje, ima želju da učestvuju u projektima koje mi organizamo, tako zaista bih volila da se od septembra družimo i da postičemo decu, širimo prijateljstvo. Uz pomoć knjige, naravno. Hvala. Ja bih sada zamolila Mariju Prajzović da nam se predstave. Dobar dan od svih nas, veliki pozdrav za sve. Mi smo na jednom drugom delu Francuske, na istoku smo u Belforu. Ana je pored mene, Ana će vam kasnije reći o knjizi odnosno jednoj bajci koju je ona čitala. Ja samo pre toga moram da se zahvalim bibliotekarki Sandi, jer zahvaljujući njoj i osnovnoj školi Stefan Dečanski mi smo ovde uspeli da dobijemo jedan broj knjiga na srpskom jeziku, a moja koordinatorka Blaženka zna da to nije ni malo jednostavno doći do literature na maternjem jeziku, da ovoj ovde deci ona postane dostupna i veliko hvala zbog toga. Oni su imali prilike da biraju knjigu koju žele, da ostane u njihovoj biblioteci. Ana je sad sa mnom, kao i kod vas, i mi ne možemo da idemo u školu i ne možemo da se skupimo i družimo, ali ovo je za nas jedini način da komuniciramo. Ja ću sada dati Ani reč da vam ona predstavi to što je čitala. Izvoli, Ana. Ja sam Ana Perić. Pročitala sam bajku o dobroj vidi iz Žanžiraku, koju je napisala Desanka Maksimović. Šta ti se svidelo, Ana, recimo tu? Da, svidelo mi se da je dobra vila, opraštalje i dobrotom pobedila neprijatelja Zagljenjaka. Vila je bila pažljiva i mnogo je voljela svoje prijatelje.
Rumenku, Svetlana, Sirotana i Brodara. Bajka se neobično završava i saznajemo kako su nastali Ruža, Suncokret, Bršljan i Lokvanj. Preporučila bih svima da pročitaju ovu bajku jer će uživati. Hvala, divno. Evo ja bih nešto rekla samo ako mogu. Može, naravno. Evo čujem da imate problem da nađete knjige na srpskom jeziku, pa baš ste mi dali dobar šlagvort. Postoji jedan sajt koji se nalazi pri Narodnoj biblioteci Srbiji. Zapravo dovoljno da ukucate srpska dečja digitalna biblioteka. I tu imate oko 200 naslova u punom formatu, onako ključna dela srpske književnosti. Tako da u ovo vreme koje je inače digitalno, mislim da je ovaj izvor dragocen i za decu i za nastavnike. Evo neko diže ruku pa mislim, izvolite. Recite. Zahvaljujem se na našem sajtu dopunske nastave u Francuskoj. Podeljen je taj link i preporučen je i sada. Tako je, preporučen je deci da čitaju, ali ovde prosto govorimo o konkretnim knjigama da mogu da prelistaju. Da. A zaista je Dečija narodna biblioteka sa preko 200 naslova prava riznica u današnje vreme da i deca koje ne mogu da dođu do ćiriličnih knjiga i knjiga srpskih pisaca da čitaju. A evo još jednu informaciju da podelim sa vama. Biblioteka grada Beograda ima jedan portal koji se zove Šta da čitam i u padajućem meniju možete doći do knjiga za decu koju preporučuju bibliotekari. Pa to svakako može biti izvor i deci i nastavnicima da dođu do onoga šta je aktualno, šta treba čitati. Lepe su preporuke. Hvala. Hvala, evo i ja samo da dodam da ćemo se i mi potruditi i pridružiti akciji Drug drugu i zajedno sa osnovnim školama sa Čukarice sprovesti akciju i pomoći našim dragim drugarima i srpskim dopunskim školama u dijaspori. Nadam se da je i vama kao i meni prijelo ovo druženje i da ćemo se vrlo brzo videti i družiti i razmeniti naše iskustva. Na kraju želim još jednom da vam se svima zahvalim i nadam se da ćemo u narednoj školskoj godini još više, bolje sarađivati, družiti se i započeti našu misiju koja već polako ispunjava ovaj očekivani cilj. Hvala vam još jednom svima na današnjem druženju. Pozdrav! Hvala i vama. Hvala. Prijatno. Prijatno.